Pozdrav moj dragi radnici svetlosti. Nadam se da ste raspoloženi danas za ovaj jedan interesantan video. Hoću da pričam sa vama o nečemu što je vrlo, vrlo važno. A u suštini, mislim, lako je postići to, ali prosto je, kao i uvek, jel, pitanje navike. I pitanje da li hoćemo da napredujemo. E sada, pročitat ću vam Abrahamovu afirmaciju o kojoj želim da pričam i koja kaže ovako: dopada nam se kada aplaudirate uspehu koji je postigao neko drugi, jer kada vas tuđi uspeh istinski gane, to znači da ste na pravom putu da i sami postignete uspeh. Mnogi misle da se uspeh sastoji u tome da dobiju sve što žele, a mi kažemo da to znači biti mrtav, a takva vrsta smrti ne postoji. Uspeh nije u tome da se nešto uradi, već u tome da se i dalje sanja i razvijaju pozitivne osjećanja. Uspeh u životu ne meri se novcem ili stvarima, već je to sasvim izvesna količina radosti koju osjećate. Evo, prvo bih htjela da kažem nešto o ovom prvom delu. Dopada nam se kada aplaudirate uspeh u kojoj postigao neko drugi. To je tačka, znači to sam govorila i ranije u videima. Kada vidite nekoga u svojoj neposrednoj blizini, u svojoj porodici, poslu, ili čitate o nekome neki članak ili o nekom nevjerovatnom uspehu nekoga, i kada ste u stanju da se stvarno istinski radujete tome, ali stvarno onako da do kraja osjetite to i da ono kažete: e, želim ti sve najbolje, zaslužuješ ono, super, radujem se tvom uspehu do kraja. Kada to osjećate, vi ste potpuno u jednoj fantastičnoj vibraciji dopuštanja, novca, izobilja, čega god, šta god da je ono što vi tražite od univerzuma svojim žudnjama i svojim željama. I zato bi bilo super da, recimo, ja vrlo dobro znam taj osjećaj kada, ne znam, u prošlosti dođe mi neka drugarica i ispriča mi nešto što je, ne znam, nekoj trećoj drugarici se desilo, ili nemam pojma, u porodici čujem nešto, ili nekog koga poznajem ili znam, ili pročitam negde nešto, i onako prosto u tom trenutku kada pročitam ili čujem za tuđi uspeh, kao da mi onako stomak propadne, onako bukvalno propadne mi sve, onako mi se nešto grči u meni, jer je to nešto što pod A, ili je nešto što me samo podsjeća još jednom i ponovo i opet iznova na ono koliko sam ja promašaj, koliko sam ja nemam nešto što bih već odavno trebala da imam i što svi drugi imaju, a ja nemam. Ili pod B je nešto što smatram da nikad ja ni ne bi mogla postići i da je to nešto što je rezervisano za samo specijalne ljude i za ono specijalne sudbine koje su srećne sudbine i koje su ono daleko od moje sudbine, jel? E, tako da apsolutno razumem to osjećanje i to je onako jedna stvar koju bi bilo dobro da se svi otarasimo. Prije svega, ali morate shvatiti jednu stvar, da to je samo navika, znači to nije ništa ono kao kažem, normalno da se vi tako osjećate, ali to je samo navika. Znači vi možete da, kad god vam dođe to osjećanje, recimo dođe vam sestra i kažem: joj, na šta je bila s rođakom, nijem pojma, osvojila je lutriju, ono tipa 100.000 evra, evo recimo, zamislite sad tu. Znači da neko koga znate osvoji, na primjer, neku takvu nagradu, neki toliki novac, doživi ne znam kakav uspeh, i vi ono kao: ja, baš super, a ono u glavi ono je: znači ono kao, ne mogu da verujem, onako grči vam se stomak, koliko ste zgraženi i tužni, bukvalno u sekundi propadnete u depresiju. E, kad god se nađe takav trenutak, zastanite na sekund i samo se podsjetite da bogatstva, i to kad kažem bogatstvo, znači to nije samo novac, nego su to žene, muškarci, deca, voće, povrće, kola, materijalno, duhovno, druženje, odnose, šta god, znači sve ono što je privlačno i što svi mi želimo. Znači ne mora biti samo novac.
Znači, kad se desi takav trenutak, zastanite samo i podsjetite sebe da je ovaj univerzum jedno beskonačno i beskrajno mesto. I vizualizujte tu sliku u sebi. Da li je to neko beskrajno more, neka pučina? Da li je to univerzum, ono kao tipa svemir? Da li je to neka beskrajna količina nečega, svetlost ili kako god, vizualizujte to sebi kako vi to zamišljate. I znači, podsjetite sebe samo da je univerzum beskrajan i da je sva ta dobrobit u njemu, svo to izobilje, da ga ima ono nepresušno i više nego dovoljno i više nego što mi ikad možemo da poželimo za svakoga od nas. Znači, koliko god da nas ima duša na ovoj planeti, ono, za svakog ima i više nego što može da poželi. Znači, samo se podsjetite te misli i tog ono saznanja i bit će vam odmah lakše. Znači, zaustavite to. To pod broj 1. E, a pod broj 2, znači ovo što sam nekada, ili će vas to podsjetiti na nešto što je nemoguće za vas. E, kada pomislite na tako nešto, a to je ovaj drugi deo afirmacije koji govori, kaže, mnogi misle da se uspjeh sastoji u tome da dobiju sve što žele. A mi kažemo da to znači biti mrtav, a takva vrsta smrti ne postoji. E, to je jedan faktor života s kojim mi moramo se pomirimo ako hoćemo da živimo. To da prihvatimo to da nikada ne završavamo stvar do kraja i da nikada nismo ono završili nešto, da nikada nismo poželili posljednju želju, da nikada nismo zakoračili posljednji korak, da je to prosto nemoguće. Zato što je rađanje želje u nama sasvim normalno. Mi kad god nešto vidimo, to potpuno ono skeniramo, znači kroz svoj mozak, željeno, neželjeno. Znači, bukvalno tako, vrlo jednostavno, ali to je nešto što se konstantno dešava, znači, htjeli mi to ili ne, potpuno nesvjesno, potpuno automatski, ali to je automatika koja je u nama. I mnogi misle da se uspjeh sastoji u tome da dobiju sve što žele. Znači, to je ono kao, isto kao ono kao, da dobijem sve što želim, onda sam mirna. Da, nemam pojma, da se udam, rodim decu, onda sam mirna. Da ne znam, osvojim ne znam koliko para, onda sam mirna. Da odem u penziju, onda ću biti mirna. Da ne znam šta, onda. Da ne znam šta je da onda. Znači, to je prva stvar s kojom moramo da se pomirimo, to je da nikad neće biti onda. Zato što je onda kad dođe, onda ćeš poželjeti nešto treće, pa ćeš poželjeti nešto treće, pa nešto treće, pa nešto treće. I to je život, to je tako. To je bukvalno tako. Sjetite se samo kada jako želite neku stvar, ultra želite, dobijete je, znači postignete nešto. I vi se bukvalno izuživate te stvari za 3 dana ili za 3 mjeseca, nije bitno. Ali prosto prođe jedan period vremena i više niste uopšte u tom fazonu te želje. Ne da više ne želite, ne da ćete to sad poništiti, baciti ili šta znam, srećni ste što imate, ali već vam se javljaju nove želje, već vam se javljaju neka nova htjenja, neke nove, nemam pojma, nešto što ste videli, što vam se svidelo, što hoćete još ili šta znam. Znači, to je nešto što je sasvim normalno. Sasvim normalno. I to je nešto sa čim moramo da se pomirimo. Znači, konačni uspjeh u životu je baš taj put, jel' tako, kojim idemo dok nešto vidimo, posmatramo, skeniramo, hoćemo, želimo i manifestujemo naše iskustvo. Znači, to je naš život. Mi smo bukvalno manifestatori. Idemo samo i manifestujemo. Idemo i manifestujemo. I to je naš, ne znam kao kažem, tako te želje, to je automatika koja postoji u nama. I sama čar života i sama lepota u svemu tome jeste baš to, taj put dok idemo, dok hodamo ka tome, dok razmišljamo o tome što želimo, dok uživamo u tome kako nam to prija, kako dok zamišljamo, znači kakvi su osjećaji, kakav je ukus, miris, šta god. Znači, mi prosto uživamo u tome i to je ono što je u stvari smisao svega toga, a ne manifestacija. Manifestacija traje, ono, desi se i to uživanje traje neko vrijeme i to je to. Znači, to nije poenta. To jeste prijatno i lijepo, ali baš taj put do toga je u stvari ono što nas pokreće i što nas sprečava da budemo bolesni i mrtvi i šta znam. Dalje kaže, da uspjeh nije u tome da se nešto uradi, već u tome da se i dalje sanja i razvije pozitivno osjećanje. Uspjeh u životu ne meri se novcem ili stvarima, već je to sasvim izvesna količina radosti koju osjećate.
ovo je u stvari ključ svega i to je najbitnija stvar. Znači, taj uspeh, stvarno, a pogotovo znači ono što sam govorila ranije u onom mom videu, da svako od nas je različit, da svako ima svoje neke standarde šta je za njega uspeh i da je taj naš sopstveni, unikatni standard nešto što mi jedina stvar koju treba da slušamo i po kojem treba da živimo svoj život. A to definitivno nije uvek novac, nije uvek, nemam pojma, materijalne stvari ili samo ono što se plasira na TV-u ili što se plasira u štampi ili što se plasira u medijima, gde god, šta god, nego nešto što je naše sasvim intimno i nešto što mi baš volimo. Samo mi. Znači, ni okolina, ni naši prijatelji, ni niko, nego samo mi. E, a mi kada pratimo to, taj svoj glas, taj svoj standard onoga što se nama sviđa, mi neminovno osjećamo radost. A upravo ta radost, znači kao što kaže Abraham ovde, je ono u stvari što je poenta svega toga. Jer mi smo ovde došli da uživamo, da se radujemo, radost je naše prirodno stanje, mi volimo da se smejemo, mi volimo da uživamo, mi volimo da mislimo misli koje nam prijaju, da radimo stvari koje nam prijaju i da osjećamo tu radost koja je prosto ono fantastična jedna, fantastično osjećanje, fantastična vibracija. I poenta jeste u tome da se svi mi opustimo i da shvatimo da tu radost mi vrlo lako sebi možemo da priuštimo. Radost uopšte nije negde tamo u daljinama ono, kosmosa. Radost je ovde i mi je možemo imati kada god to sebi dopustimo. Znači, radost ne trebamo da postižemo. Nije fora u tome, samo treba da je dopustimo. Da zastanemo, da se opustimo, da znate već sve metode kako je šta, ali ono što je osnovno jeste da pitamo sebe, ej, jer ti prija sada ovo što radiš? Ne prija, ajde, okreni fokus na pozitivno, kreni da radiš ono što ti prija. Podiži svoju vibraciju mislima, vežbama, mentalnim afirmacijama, čime muzikom, čime god, snađi se kako god znaš i umeš. Znači, bitno je samo da jer stalno to, otkad smo ono klinci kao sreća je nedokučiva, sreća je samo ono su ovi srećni ili samo su oni srećni ili samo određen scenariju života je sreća ultimativna. I tako uči nas raznim glupostima, jel? E, a ja hoću da vam kažem da je ta sreća, e, recimo ja sad sam tužna. Nije bitno iz kog razloga. I sad ja mogu da kažem, eh, ja sam sad tužna i ja ne mogu da budem srećna zato što bla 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 bla. Ali to je samo iluzija. Znači, ako ja odlučim da hoću da budem srećna, nema nikog iznad mene ko meni to zapravo može zabraniti. Ili mi, ono, koji god da su moji životni uslovi, šta god da je, uvijek mogu da odlučim. To ono što je fantastično kod nas, da mi imamo našu volju, mi imamo slobodu da nešto hoćemo ili da nećemo i da nešto sebi zacrtamo, da to uradimo ako to želimo. Ako je moj cilj da ja budem srećna, ne postoji sveti bog koji može da siđe sad i da mi kaže, e, ti ne možeš da budeš srećna, pš, da me sprži gromom. Znači, ne, to jednostavno ne može da se desi, zato što sam ja jedina ta koja to određuje. I ako ja, recimo, sedim u društvu i hoću da budem tužna, ja ću biti ovako. Ako ja sedim i kažem se, ja ću budem srećna, ja ću budem nasmejana, ja ću pričam sa mojim drugarima, da se zezam, da mi bude prijatno, da uživam u životu, da cenim ono što imam, da cenim ovaj sadašnji trenutak, svoju glavu, noge, ruke, smeh, otko znam, šta god, ono, vodu koju pijem i šta god je tad u tom trenutku da se dešava oko mene. Ove, tako da sve je na nama, to je ono što želim da vam kažem. I da nema nikakvog opravdanja da budete ono kao tužni, nesrećni i da ono, osuđujete druge što su uspešni i da osuđujete svoju sudbinu i ne znam šta, jer to nema nikakve veze sa vama, apsolutno nikakve. Vi ste ti koji možete prekinuti taj ono, nesrećni, glupavi krug ono, u svom životu nekih stvari koje vam se ne dopade. Vi imate tu moć, verujte mi. Zato što preporučujem vam da pogledate moj video, zaboravim kako se zove, najbitnija odluka u mom životu, mislim da se tako zove, video i tu sam rekla da jednostavno, kada sam ja odlučila, e, znaš šta, ja ću sad da budem srećna, pa makar šta, znači,
ušte me ne zanima. Ne zanima me, toliko me život već iscimao i toliko sam se već istresirala u životu. Up and down, up and down, nemam, brate, više živaca za ovo, brate, drama, drama, nemam, jednostavno ne želim više da učestvujem u tom nerviranju, ne želim da trošim svoje vrijeme, svoje bore, svoje suze na nerviranje, jednostavno, znači, ono, znači, ne želim, e. Sada, od ovog trenutka, pa nadalje, ja ću da budem srećna, ja ću da budem, ono, hiper, ultra, nedotična. Znači, bukvalno, ništa ne može da me dotakne, ja sam srećna, ja sam u mojoj maloj blobi sreće i tako idem kroz život. Pa, šta god se desi, ja srećna. Pa, šta god se desi, ja srećna. Ali ne mislim to sa kao, ono, umirem u sebi, kao, ja sam srećna, ono, kao, u sebi, ono, raspadam se. Ne mislim u tom smislu, nego to je snažna odluka. To nije samo poza, kao, ja sam pozitivna. Ne. Nego stvarno to da odlučite u sebi da bukvalno šta god da se desi, vi ćete učiniti sve da svoju vibraciju podignete. Učinit ćete taj napor. Pisat ćete afirmacije, pisat ćete glupave vežbe, šta god da treba. Znači ono, sve šta god, kako god da vam to izgledalo i šta god da bilo, vi ćete to učiniti. Zato što jednostavno ste odlučili da više nećete da se nervirate u svom životu. Dosta je bilo nerviranje, to do sad ste se živcirali, gubili svoje vrijeme, vikali, delinjali se na svoje bližnje i ne znam nija šta. E, sad je bilo dosta, sad hoću budem srećna. Amin, dođenja, prijatno, laku noć, što bi rekla Leci. Znači, ne želim više da se nerviram. Ja sam srećna osoba. I amin. Eto. Znači, to je ono što sam htjela da podijelim sa vama. Radujte se tuđem uspehu. Uvijek znajte da ima i više nego dovoljno za sve nas. I bogatstva, i izobilja, čega god, kako god obliku želite. Uvijek imajte taj osjećaj da vas život voli, da vas podržava u svemu kreativnom što radite. U svemu što vam padne ideja, jao, mogla bi to da radim, jao, mogla bi ovo. Krenite to radite, krenite, znači verujte u sebe. Kao što sam rekla, makar ono bebinim korecima, baby steps, ono, kornjača brzina, ali krenite, pokrenite se, verujte mi, univerzum će vas nagraditi, život će vas nagraditi, to je nemirno, prosto tako funkcioniš u stvari. Volite sebe koliko god možete i podržavajte sebe, jer nema ko drugi ako vi nećete. I nemojte se prepuštati tim nekim tako dramaturgo, ono, drame, jao, ja sam žrtva, ja sam, ne znam, bolesna, ja sam siromašna, ja sam ostavljena, ja sam izmučena, ja sam ojasna. Ti si, brate, ono, lenčuga, razumeš? Znači, nemoj tako da govoriš, nemoj tako da razmišljaš, postoji način. Pitanje je sad samo da li ćeš taj način da primeniš, da li ćeš da se potrudiš, ili ćeš i dalje tako da pevaš sebi tužne pesme i da gledaš tužne filmove i da se osjećaš ko ono stara matora krpa, razumeš? E, to bi bilo to. Puno vas pozdravljam sve, ljubim vas i divni ste. Pozdravljam sve forumaše na forumu, sve. I pozivam sve vas da dođete na naš forum, forum Ratnika svjetlosti, znači link je dole u info boksu, uvijek tu ostavljam. Link je tu i za sajt, i za Face, i za Google+, i za Twitter. Pratite moje videe, pratite Lecine videe na njenom kanalu. Puno vas pozdravljam i vidimo se. Ćao!